ti ja. Ostavi tu, dođi. Da. Imam ja sad setio crnog gleba ovde ispod, nisam sve pojel. Mamo spakrem ovako. Može. Mnogo je ozbiljno. Nema šanse da ga stavim. Znao ja. E, vidi da si znao. Pa druže, ja znam to među... Ja sam to izvalio među prvima, budalo. Pa nije vam bio smisli da ne. A kako si ti to znaš? Ja znam to, ja sam to među prvima izvalio. Ja to prvi provalio, majmune. Samo ja to ne čaprim. Kuku. Potpuno. Miki. Ne, to čuvamo. Ne, to ne čuvamo zato što će onda ispadne da ja to... Ne, nema zbog... ja to znao. A ja sam tu pitanje, da, kad bi se, kad ova bude nešto prava padna, to se bi reći, slušaj, bro. To nema veze s tobom, ja to provalio među prvima, majmune. E, moj majmune. Daj mi lebac ovdje, sad ću imam crnog stara. Šta sam ti ja, jebem te usta! Druže, ti vi ste stvarno indijanci. Pa to, daš ti kad je to brat provalio? Ja nisam jebati. E, Miki, ali vidi ovo. Zato što sam se ja zakleo, ti ne možeš pa da kažeš. Pa nebitno, ne možeš. Bukavno nikome. Ja to znam. Znači, ni ja Bori. Ja sam odmah znao za to. Ni Bori, ni nikome. Ne, ja sam to znao, pit Bora. Big Bora, sam zaključio. Da. Je sve skonto, sabra, dva i dva. Ali ko jebe ovog retarda burad kad je retardiran? Ne bude. Ne bi rekao. Da. Budalo, pa to skonto. Druže, to je skontalo pola kuće. Pa da. Koju? Koju knjigu? Majke ti. Jebat će te Miki usta sad. A ubrat. Ja sam pročito pet puta, brate, nego sam sad izrazio. Ona došla da vjezno pred mene, čim je vidi. Da imamo. Da li ja to isto znam? Ne znaš ti o čemu ja pričam. Mislim, on je rekao da ništa više, on sam će promijeniti. Ne. To, ali on osjeća, on je valjno. Ma ne, bre, to, daleko toga. Nego nešto, nešto strašnije, burac. Pa reci me, brate, znaš da ja nikom ništa ne prenosim. Ne, bro, ja da Bogu to kažem, brate. Što, ko ti rekao? Ne biti. A daj, meni možeš, brate. Jel nemaš povjerenja, majke? Burac, imam povjerenja, zakleo sam se, neću reći nikome. F, okej. Okay. Evo neću da pričam o tome. Ali ja ne znaš što čuvam to, za finale. Vidjet ćeš. Znači, odlučio da ideš u finale. Te bro, u finalu kad ustanem i kad to izgovorim, burazu. Ti si. Neće biti dobro. Iskreno, mislim... A sam spreman da idem, buraz, na ono, kako se zove to? Detektor laži, buraz. Da potvrdim to da je istina. Znači, spreman sam dođe Murija, te bro, ono, da me poveže srce i sve to, da kažem, brate, to... I da stojim iza toga i da kažem, to je 100% tačno, ako nije, secite mi kurac na panju, brate. Evo, kunem ti se. A ta stvar koju ja izgovorim, neće promeniti, buraz, ceo tok svega ovoga, nego će promeniti, brate, živote ljudima. Evo, kunem ti se. Đavola svakom se. Brate, ja nisam naš. Pa pitaj. Pa jebi ga. Ja sve znam. Ja ako nešto znam kad žena laže i kad muškarac laže, jer sam se nalago žena i nalagale one mene, da to vidim iz aviona neke stvari.
Ova uđe Ružica izgleda kao da je živa, tek ona te. A ujebano ti život. Vidi ga, vidi. Brate, to čuvamo za 30. pred finale. Ne, ne prođe, ali zašto, to se vidi promjena. Vidi, mi prođe promjena. Po facama vidi, po odlovima, po tonu, po svemu. Možeš da, ne samo da gledaš, nego da slušaš. Ako, te, ako si se zajbavao na neke teme, takve, no stop, a sad ti iziš, znači, povežeš tako, jedan, jedan, po dva. Pa, ali sve priča istina. Uzmiš onju da ti ne nosim čitav. A u, brate, ponesi to, molim te. Jebem te u. A u te, bra, ja ne verujem. Ovo, ja sam čekao potvrdu, brate, znaš? Pa, ja sam čekao potvrdu da je to tačno, brate. Au. Sve, pa da, sad kad ja pogledam sve, sve i to meni liči. Pa, ja, pravo. Da. Kao što se nemoj prijaviti, ja mogu usjeriti koga hoću, kad hoću, reći, takav sam čovjek. Čekam da mi taj stan neko i taj neki nešto kaže, pa ne, ja izdržem dokaze. Ja sam spreman, sine, da idem na ono detektor laži da mi povežu ono, ono... Niko ne zanima, Boga me pure. Svako sam sebe ovdje usere, ne treba mu ja da ga usere. Kako ti to nisi sam izvali? Pa kako jesi sve? Jesam, jesam, ali nisam bio 100% sigurno. Kako, ima, to se iz aviona vidio. Ko je ovo, a? Čolak, ba. Ti kanda nemaš cigara, pa si nešto tuži. Nije, nego me... Dobro, neću da ulazim u vaše teme, ja mogu da dati ga... Ne znam, ja ne mogu ući. Dođi da ti pokažem jednu bilu. To je jedino što mogu da ti pomogneš. A tuđe, ljudski meni odnose ne mogu da rešim, jer svoje probleme ne mogu da rešim. Znaš ti šta je to? Šta? To ti je muholovka. Ko da ne bude jadnica, jadna. A pa šta je ispala? Ma ne pričam o tome. Ma jok! Majke me nema ono bolje čove. Momo, čut! Znaš, mene ništa ne interesuje. Pogledaj, sad naiđe muva. Ona uradi ovo. Piu. Znaš to? Ne. I pojede muvu. To Miki treba da zna. Miki, znaš je ovo šta je? Ali vidimo da... Muvolovka.